Up my Epic Wood Squad i dobrodošli u moj novi video. Inako ću da mi se zašto u luksu. U ovome se to što je ekstremno hladno. Vidite oblake samo, vidite oblake. Pogledajte, kod mene nije tako. Mislim, kod vas nije tako na kameri kad ja snimam, ali gledajte mi desno. Sutra izlazi prank, pošto je petak. Ne, izvinite. Ja sam ljudi zadovoljno pogubio, legit. Ovako. U subotu, povodom Halloweena, izlazi najsuperiozniji prank ikad. Ali nemojte da me držite na zvore, neću da će da bude dobar. Ali ja mislim da će da bude super. A sutra izlazi jedna horror priča. Koja ima tako jako da vas uplaši. Sad neko će da kaže zašto sam ovde. Čisto radi onako. Ovde je... Op, beši tamo ludi čoveč. On je lud. On je crazy, čisto da vam kažem. Evo je Jennifer. Neću se snima, okej. Okay. Evo je Nera. Stvar. A šta je bilo? Vidite da je luda. Šta je? Ja... Naravno, kada dođemo do 15 subscribera... Ja nisam normalno, samo mnogo. Ćemo uraditi 24 sata napolju i nećemo taj dan u toku te nedelje kada ne budem išao u školu i moram da vam ispričam jednu koincidenciju jer je veoma jako. Preključe, ja učim za test iz francuskog, ubijam se, ponavljamo mi pred početak časa, počinje čas, mi mislimo gotovi smo, evo ga, francuski. Kad ono, mi cijeli čas ništa nismo radili, nije ni bio test iz francuskog, nastavim za francuskog se razbolila. Evo, od auta da vam ponovim, nismo ni radili test iz francuskog, nastavnica francuskog se razbolila. Znači, toliko nam je bilo, nije da nam je bilo drago, mislim, naučili smo, ali sada kako će da bude u četvrtak, pošto imamo sredom i četvrtkom francuskim. Biće u sljedeći četvrtak. Ali nam je toliko bio dobar test iz francuskog, nismo ga imali. Svima da dobijemo 500%. Da. Stvarno, kada sam krenula da snimam, mislio sam da ću na YouTube-u, da neću da postanem nekako toliko popularan, mislim, nije, meni je ovo sasvim velika gledanost ljudi. Ja sam mislila da neću ni dva da imam subscribera. Ali s pomoći vas mi se sve ovo zanimljivo desilo. I 151 video, ovo je drugi. By the way, ja sam juče, ili te ga preključe, izbacio video. Ko će da kaže u komentare, ja sam izbacio. Ali se fucking video... nije htio da izađe. Ja uopšte nisam bio u svešnjem, bio sam u fazonu. I taj dan sam tako dobar bio, tako da sam samo vrišto i... A tako je bio zanimljivo je dešavanje u videu. Tako da... Možeš da fuck up! Ljud sam još ne zvano. Ja pogledajte samo ovo tamo. Pogledajte one ovo. That's our stars! Vidimo i da li želite da vam napravim, da li želite da snimim jedan video kako pevam. Neku pesmu, na primjer. Od Justina Biebera, tako neku stvar. Ili od onog... Kak se zove... It's our nibble, I'm not gonna live forever. I tako neke stvari. Zato ovo nije cringe glas. Napišite u komentare ako jeste. Ovo, ali je hladno, čovječe, mi treba još dva duksa.
I kao i uvek... I said you're gonna live the fine life. I'm out. Yeah.